počinje prva runda. Dragić, kao i njegov protivnik, vidimo, u kontragardu. Otvaraju borbu i jedan i drugi, malo malo pa puste taj leg kick Dragić. Oprezan je on, oprezan i Mađar, vidimo. A polako ostavlja tragove, vidimo, na desnoj nozi Mađara tim leg kickovima. Saša Dragić. Dobro, sad sa ovim levim direktom i ponovo sjajan leg kick. Sjajno iskivira ovaj high kick protivnika. Traži samo sad od sudije da mu skinu ovu traku oko ruke. Smeta mu. Pomisliće tu treneri. Može da nastavi sada Dragić. Minut 24 do kraja prve runde. Klinč čvrsto zaista stegli jedan i drugi. Minut do kraja prve runde, ide da ga sruši sada Šombati, međutim ne uspeva, ali vidimo vrši pritisak konstantno. Prekida to sudija, nastavljaju dalje. Uhvatio bio Dragić tu nogu, onda opet pušta taj leg kick, dobar desni aprekat, malo pre pogodio. Evo ga, ide napred, forsira Šombati, forsira ponovo taj lakat, međutim ne prolazi. Desni aprekat pa levi leg kick, to je kombinacija Dragića koja prolazi poslednjih par sekundi prve runde. Gotova je prva runda. Idemo na kratku pauzu. Minut između dve runde. Oprezno otvorili i jedan i drugi. Ali Dragić je konkretniji s ovim leg kickovima. Nastavljamo dalje, počela je druga runda. Pritisak od starta vrši Saša Dragić. Razmena dva leva leg kika. Ne
Dobar sada levi lakat, pogodio Mađar. Prvo vremeno pustio, evo ga sad još jedan levi iz okreta. Dobro uvežbo te udarce. Sada Dragić, međutim, uspio da se izvuče Šombati na kraju tih udaraca. Dobar, desni kroše. Ponovo krenuo desnim krošeom. Nepripremljeno, onda pogodio levi leg kick i pogledajte desnu butinu Šombatija. Ostavili traga ti udarci definitivno. Šalje, samo da vidimo Maćara u neutralni ugao, ovde čini mi se Rasekotina na čelu Dragića. Uf, i to ozbiljno, vidim dosta krvi ovde. Da, da, vidimo da li će moći da nastavi uopšte Saša Dragić, šta će reći doktor. Gleda da sanira tu povredu koliko može. Da, ima ovde, ima dosta krvi, ali mislim da će, samo da ga prebriši, da će moći da nastavi Dragić. Da, baš tako. Može Dragić da nastavi, nastavlja se borba. Šteta bi bilo prekinuti, tek smo na polovini borbe. 90 sekundi ostalo do kraja. Desni aprekat malo pre Saše Dragića. Izbjegao je ove udrce uz konopce. Sjajno kontrirao levom rukom. Dosta dobro radio u drugu rundu. Poslednji minut druge runde. Lev, sad dobar, lepi, levi high kick Šombatija. Baš u to mesto gde je ta rana Dragić, da je Rasekotina. Odličan levi direkt i onda levi leg kick. Jednostavno naviko tako da završava kombinacije Dragić i dobro mu ide naravno za sada. 20-ak sekundi do kraja druge runde. Ponovo to koleno u telo. I ponovo ide udarac laktom iz okreta. Poslednjih 10 sekundi druge runde. Sada krenuo ovim aprikatom, ali očekivao je to Šombati, na vreme se izmakao. Dobar pokušaj je Dragića desnim aprikatom. Gotova je i druga runda, a mislim da će doći doktor da ponovo tu crveni ugao da sanira tu povredu koliko može i onda da nastavimo i ovu borbu i idemo u treću rundu. Zagrlje na početku treće runde, počinje poslednja runda ove borbe, počinje poslednja runda 10. po redu Muay Thai do pobede turnira.
Nana, vidimo dosta zaštite tu isto Dragiću na Tura Sekotinu, doktor dok je bio u uglu i mislim da će moći da izdrži do kraja ovu poslednju rundu, pola minuta već prošlo. Još jedan odličan leg kick, sjajno gađa tom levom nogom i dosta, kažem, štete nanosi. Evo ga ponovo taj lakat Sean Battya. Ponovo će morati doktor da pogleda. Pozivaju ga samo sad sa druge strane, u drugom kontrauglu. Sada i Sekotina ovde ispod desnog oka. E, da vidimo da li će moći da nastavi. I ovo je ozbiljan prekid. Još jedan ozbiljan prekid u ovoj borbi zbog Sekotine, sve to tih odličnih udaraca laktom Marcela Sean Battya. I dalje gleda doktor, to pokušava da sanira koliko može. Mislim da vraća ovde Peškir da... Može, može da nastavi Dragić, sjajno. 2 minute 10 sekundi do kraja. Odličan desni kroše Dragića, ide napred, pojurio je sada, shvatio da je uzdrmo protivnika. I on sad pogađa levim laktom. Evo ga i levi kroše, sjajan Dragić u nastavku, kao da ga ovo malo pre razljutilo. Pogađa dobar leg kick, ali uspio da ga izbaci iz balansa i da ga obori Sean Battya. Minut 35 do kraja ove treće runde. Još jedan leg kick, vidimo ovo šteta na licu, eto ekvivalent toj šteti koju je naneo tim leg kickovima. Dragić dosta više, naravno udaraca bacio, ovo je dva, tri udaraca samo iz okreta, znači će laktom pogađa još on bati po licu Dragić, zato tera se kotine, ali evo ga i levi high kick, pa desni kroše. Gađa sada i push kick, uspio da eskivira ovaj napad i ovaj lakat, međutim stigao ga ipak nekako Sean Battya. Ulazimo u poslednji minut treće runde. Stiže podrška za Dragića na kraju ove borbe. 40 sekundi još, cela hala ovde u Spensu ori se njegovim nadikom Mile. Još jedan sjajan levi kroše, odličan Dragić. Push kick, pola minuta do kraja, vidim ponestaje snagi jednom i drugom, izuzetno naporan duel visokog intenziteta. Naročito ova treća runda, dva dobra udarca, odličan desni kroše, pa levi direkt. Na kraju ovaj klinč mislim da više prija sad Sean Battya, s obzirom da su ga malo poremetili ovi udarci. Poslednjih 10 sekundi borbe. U pogađa sjajan sada leg kick Dragić, pa još jedan, vidimo sve teže i teže hoda Sean Battya, ali to je to. To je to, zagrljaj na kraju. Odlični bili i Dragić i Sean Battya. Po meni Dragić odmah pobedu, ajde sačekat ćemo naravno sudijsku odluku. Odličan meč. Čekamo da sudije saberu bodove i da čujemo konačnu odluku. Saša Mile Dragić do...